Imala sam problem zbog bavljenja politikom i to pogrešno, kako mi je saopšteno. U principu, kada vam daju voucher od 10.000 dinara da idete u banju, to je smeštaj za dan, dva u banji, a da sve terapeutske stvari morate da platite preko. Dobar dan, pratite emisiju 15 minuta Južnih vesti. Naša gošća je Vesna Stojanović, poverenica stranke Srbija Centar za Niš, sa kojom ćemo razgovarati o predstojećim lokalnim izborima, političkoj situaciji u gradu, ali i određenoj vrsti mobinga koju proživljava na poslu. Dobrodošli u 15 minuta. Hvala, bolje vas naša. Krenuo bih zapravo od ovog posljednjeg, o mobingu. Kakva je to tačno vrsta mobinga koju proživljavate na poslu, s obzirom da radite u jednoj od gradskih uprava u Nišu? Pa nije to klasična vrsta mobinga. Morala bih da podvučem da zaista što se tiče samostalnosti u radu nemam nikakvih problema. Imala sam problem zbog bavljenja politikom i to pogrešno, kako mi je saopšteno. Pošto sam bila šef odseka za kapitalno investiranje, u februaru mesecu sam dobila obaveštenje da će morati da me sklone sa mesta šefa, zato što se bavim politikom, opozicionom, tako da, i zato što sam bila na listi za narodnog poslanika. Doduše, bilo je neprolazno mesto, što sam ja i konstatovala u tom razgovoru. Međutim, rečeno mi je da je to sve jedno vrlo značajno, pošto sam bila među 10 poslanika, i da moraju da me sklone. Ne može niko da bude rukovodioc ko se bavi politikom koja je opozicija. I vi ste, da li ste pretpostavljali da to može da se desi s obzirom da, kao što kažete, bili ste predloženi? Znate šta, od ove vlasti može sve da se očekuje. I ja jesam očekivala, što ne znači da je to normalno, jer to nije ni po zakonu, ni po Ustavu Republike Srbije. Znači, političko opredeljenje ne može da bude razlog da neko bude sklonjen sa nekog mesta. Šta se dešavalo nakon tog februara? Vi ste sklonjeni i sada obavljate drugu funkciju. Da, ja sada obavljam radne obaveze koje sam i do sada obavljala bez ikakvih problema. Samo nisam na mestu šef. Mislim, eto, to se dešava. Niko me ne dira za sada. I to je to. Dobro. Ono što bih volio da dalje prodiskutujemo jeste, imate dva nova odbora u opštinama u Nišu. I tom prilikom vi ste izabrani za poverenicu stranke za Niš. Tom prilikom najavili ste borbu protiv korupcije i to je jedan cilj, a drugi cilj je da se vlast pobedi na izborima. Prvo pitanje je vezano za korupciju. Na koji način će Srbija Centar to i uraditi, s obzirom da je to dosta česta tema svih opozicionih stranaka da će se baviti i da će se boriti protiv korupcije, ali još uvek mi ne vidimo neke konkretne činjenice vezano za tu borbu. Znate kako, da biste se borili protiv korupcije, treba da imate čvrste i opipljive dokaze. Što znači traženjem preko informacija od javnog značaja, određenih ugovora, javnih nabavki i toga. To je jedini način. Znači, kad imate čvrste dokaze za borbu protiv korupcije, onda možete da preduzmete korake, da odnesete, znači, prijavu tužilaštvu i kasnije da ide sudski spor. Ukoliko to nemate i nije vam evidentno, znači, ne možete, to su samo glasine i nagađanja. Znači, idemo na sigurni način. Ukoliko budemo osvojili vlast u okviru koalicije Srbije protiv nasilja, naravno da ćemo pretresti sve ugovore koji su sklapani i koji su vrlo škakljivi. Neki od tih ugovora, zapravo ne ugovora, zapravo da, i ugovora, jedan od tih je i to da je aerodrom u privatnom vlasništvu Aerodroma Srbije. To je nešto na što ste upozoravali i nešto što smatrate da može biti odskočna daska za neke druge privatizacije. Možemo da se osvrnemo na taj deo i da vidimo na šta ste konkretno mislili kada ste rekli da to može biti nešto za sledeće. Pa možemo da se okrenemo i da, znači, odlukom koju je gradsko veće, a kasnije Skupština grada, donela za predaju aerodroma Niš, Konstantin Veliki, formiranjem preduzeća, znači društva s ograničenim odgovornostima, znači Aerodromi Srbije, time je grad Niš mogao da kalkuliše i da pregovara da, i da ima udeo
u osnivačkom delu tog društva. Međutim, to se nije desilo. Šta se desilo time? Zaključkom vlade Republike Srbije, donetom skupštinskom odlukom da se aerodrom da na upravljanje Republici Srbiji, zaključkom vlade koja je kasnije donešena, doneta je odluka da sva nematerijalni ulog, sva imovina, znači sve parcele i svi objekti i zaključno sa pistom, znači, budu prenešeni i uknjiženi na ime društva Aerodromi Srbije d.o.o. Niš. Znači, d.o.o. Beograd u stvari, ne Niš. Pošto Niš nema aerodrom, mi ga zovemo Niški aerodrom po navici, ali sada to više nije vlasništvo. To se nije desilo samo sa našim aerodromom, nego se desilo i sa Kruševačkim, i sa Kraljevačkim, i sa Užičkim aerodromom, čime je tim nenovčanim ulogom povećana vrednost, znači, tog društva koje je formirano 2016. godine, i time je grad Niš izgubio mogućnost da uopšte ima udeo i da ima učešće u raspodeli dobiti. Apsolutno. Ono što nije dobro, što se takođe desilo, je to da je ta imovina koja je preneta na društvo uknjižena kao privatna 1/1. Mi imamo situacije gde imamo transportne preduzeća tipa Železnice Srbije, gde je njihova imovina vlasništvo Republike Srbije, a da je na toj imovini korisnik samo Železnice Srbije. Tu imamo jednu razliku. Drugu razliku koja nam nameće je pitanje, se pitamo da li je to sve bilo po zakonu i da li je u redu. Druga stvar koja se javlja je ta da je napravljena ogromna razlika između Beogradskog aerodroma koji je dat u koncesiju Vansiju i gde će imovina nakon isteka koncesionog roka, jel te, biti i dalje u imovina Republike Srbije. Što sa Niškim aerodromom nije situacija. Ono što još nameće pitanje i sumnju što se tiče Niškog aerodroma je i to što sada to više nije javno preduzeće, to je društvo koje ima svoju imovinu, jer mu je, jel te, prenata nekim zaključkom vlade, je da taj aerodrom može biti prodat. I to i bez znanja. Znači, svih građana. Da. Treća stvar koja se javlja je dug koji je ostao kao namet građanima Niša, koji se kamati svakog dana sa 6.313 eura. Taj dug je bio 6 milijardi. Sada je to i dug narastao na veliki iznos. Mi pretpostavljamo da to ćuti negde i da će možda biti izvučeno kad budemo postali opoziciono ostrvo. Da, rekli ste da to može da se odrazi i na Institut Radon u Niškoj banji. Model je sličan, veoma sličan. Obzirom da je donešena odluka od strane Republike Srbije da se prodaju 27 banja, među njima i Niška banja. Šta znači to prodati? To su specijalne bolnice i instituti i među njima je i naša banja. Institut Radon, po rečima našeg rukovodstva u gradu, je kao, grad je imao udeo koji je vrlo mali, nije tačno, to je bilo 48% od 5760 kvadrata. Matrica je ta da ranije je Republički fond za zdravstveno osiguranje, znači RFZO, imao i fond PIO, imali su vlasništvo i udeo u tome. Fond PIO je preko svojih, znači, učešća svih građana za taj fond se odvajalo, znači i naših roditelja i naš i tako dalje. Iz tog fonda su građani, te i specijalne bolnice, instituti i banje. Šta se dešava nakon toga? 2013. 2014. godine se zakon o penzionom i invalidskom osiguranju menja i onda imovina fonda PIO prelazi u ruke odlukama, naravno, upravnih odbora, prelazi u ruke Republike. Onda Republička direkcija za imovinu raspisuje tender i prodaje banje, znači prodaje te institute i specijalne bolnice. Tom prodajom, znači, se ne prodaje samo institut i bolnica, nego se prodaju i sva kupatila i sva hektari zemlje koje su u vlasništvu i uopšte deo instituta i specijalne bolnice. Onda je Ministarstvo privrede donelo odluku da finansira banje, sve banje čija je vrednost preko 2 miliona evra. Mi imamo recimo primjer Kuršumlijske banje koja je prodata za 1 miliona i 400.000 evra, čija je predračunska vrednost po rešenju o odobrenju za izvođenje radova, znači za rekonstrukciju, bila 1 miliona i 100,
gde je vlasnik firme Planinka aplicirao za sredstva Ministarstva privrede i dobio 2,5 miliona evra, što bi se reklo da je dobio Kuršumlijsku banju mufte. Ja sam se bavila nekim istraživanjem, pa sam onda pozvala te privatne banje, privatizovanje, pa Vranjsku banju gde je Millennium Resort, pa sam zvala Kuršumlijsku i da pitam da li ja mogu da idem na uput fonda, preko fonda u banju. Rečeno mi da ne, to su sad spa centri. Tako da, u principu, kada vam daju voucher od 10.000 dinara da idete u banju, to je smeštaj za dan, dva u banji, a da sve terapeutske stvari morate da platite preko. Ono što isto nekako što se javlja posljednjih meseci jesu te česte promjene generalnih regulacija opštine u Nišu. Među posljednjima je vezana za premeštaj hitne pomoći kod Stop Shopa. I tu se javlja neka nelogičnost. Pa ja vam mogu reći ovako, da je generalni urbanistički plan i plan generalne regulacije medijana izmenjen 14. februara u nekom delu, ali jedan od tih delova je i smanjenje neposredne zone sanitarne zaštite, izvorišta medijana. Ta zona sanitarne zaštite izvorišta medijana, neposredna zona, je bila paralelno, bukvalno se graničila sa bulevarom medijana. Međutim, to po odluci iz 2018. godine po rješenju Ministarstva zdravlja. Međutim, po rješenju Ministarstva zdravlja novom rješenju, je sada ta zona neposredne sanitarne zaštite smanjena za 1 hektar, otprilike, kod Stop Shopa. Što nas navodi na pitanje naše ministarske zdravlja, koja je, kada je bila u poseti ovde, navela da treba nova ginekološko-akušerska klinika da se pravi i da bi trebalo da bude negde kod urgentnog centra, tako nešto. Tu kod urgentnog centra, po planskom dokumentu, generalno se nalazi hitna pomoć. Sada je nova ideja praviti hitnu pomoć u zoni sanitarne zaštite. Neko ko potpisuje na osnovu elaborata, zone sanitarne zaštite bi trebalo da se šire, ne da se smanjuju. I takav jedan objekat, naravno da treba hitna pomoć i da ima veći parking, ali treba odrediti bolje mesto. Da se razumem, izvorište medijana ima kapacitet od 600 litara u sekundi. Ceo taj kompleks, on ima vodozahvat iz Nišave, pa onda imamo fabriku vode koja prečišćava tu vodu. Pa onda se ta izvorišta na tom mestu nisu bez veze zaštićena. Prečišćenom vodom se pohranjuju baseni, kojih ima 9, i gde oko svakog basena postoji 8 do 12 bunara odakle se crpe prečišćena voda i ide dalje prema građanima. Znači, sem onih izvorišta koje inače postoje i Studena i Divljana i Krupac, ovo je deo za vršnu proizvodnju, znači kada je najveća potrošnja vode, odatle se crpe voda za piće. Ne bi trebalo taj deo ugrožavati izgradnjom hitne pomoći, baš i zbog gomilanja otpada, medicinskog otpada na tom mestu. Kada očekujete zvaničnu promenu generalne regulacije i na koji način bi to smanjilo uopšte sve ovo o čemu ste pričali i koliko brzo bi moglo da doprinese svemu ovome što sada kažete i odlaganju medicinskog otpada? Pa recimo da sad treba da se donese odluka, zato što kad je menjan plan generalne regulacije medijana, stvorili su se preduslovi za izgradnju na tom mestu. Na tom mestu je namena vodoizvorište, znači urbanisti su zadržali vodoizvorište, ali je za taj deo treća zona sanitarne zaštite. Oni su tu napravili uvertiru. Zašto uvertiru? Zato što nova procedura za usvajanje plana generalne regulacije bi onda isključilo, bila bi po ubrzanom postupku i to bi isključilo ravni javni uvid i skratilo generalno postupak za donošenje plana. Odluka, recimo, na prvoj sednici Narodne skupštine grada bi išla za pokretanje izmene i generalnog urbanističkog plana i medijane, onda bi išao neki nacrt, onda bi išao uvid od nekih 15 dana, sve to sa sasedanjima komisija između, usvajanjem zapisnika, slanjem na Republičku komisiju za usvajanje, za planove, i to nekih najbrže 2 meseca, ali vidim da se njima žuri, znači, tako da je to verovatno će biti pre izbora.
Znači, očekujete sličnu mantru kao što je bila sa promenom namene zemljišta iznad stare ciglane? Otprilike. Da. Znači, s tim što će se namena umesto vodosnabdevanja prebaciti verovatno ili za zdravstvenu zaštitu ili neka mešovita namena ili tako nešto. Da. Pretpostavljam da sve ovo o čemu sada govorite jeste strategija, predizborna strategija koju vi kao stranka i kao koalicija šira imate, a to je da detaljnije gledate sve odluke i ono šta će se raditi. Pošto ste pomenuli da je cilj da se pobedi vlast, da li je ovo jedan od načina na koji opozicija može da napravi neki pozitivan rezultat na izborima? Pa znate šta, negativna kampanja nije uvek nešto što donosi pobedu. Generalno, ja ne bih želela da bilo kog imenujem i nikog i nisam iz vlasti imenovala, zaista. Tako da opozicija na ovaj način pokušava da spreči štetu koja može da nastane nakon izbora. Znači, to je jedini način, neka borba, stalna analiza, stalno praćenje, pa čak i ovaj predizborni inženjering, seljenja glasova, apsolutno smo uključeni u sve te aktivnosti kojima se i vlast bavi, a opozicija generalno veoma aktivna. Pomenuli ste prebivališta upravo sada, od zahtevom za pristup informacijama od javnog značaja, od Ministarstva unutrašnjih poslova vi ste dobili neke informacije, a to je da je za samo 15 dana u januaru bilo 2000 novih adresa. Kako uopšte komentarišete to i da li je to kao što neki predstavnici vlasti kažu, niko ne može građanima da zabrani da se prijave na drugu adresu i da onda izađu da glasaju? Da li je to legitimno? Da li je moralno? Da li je, kako oni kažu, politička borba ne mora da bude moralna? Znate šta, to je kažnjivo po zakonu, po krivičnom zakonu. Znači, u principu, ovo je sve nelegitimno, prvo način na koji se vrši prijava prebivališta. Taj način je nelegitiman prvo u postupku kod prijavljivanja na adresu. Tu bi trebao prvenstveno da bude vlasnik nekretnine sa dokazom da je on vlasnik, onda zajedno sa osobom koja se prijavlja na adresu. To je ovde sad sve nekako prenebregnuto, verovatno tom nekom elektronskom prijavom i na neki način koji je nama nije do kraja poznat na koji način to radi. Neke stvari smo otkrili. Te neke stvari su te nulte adrese kojih ne emituje 11.500. A inače, tempo kojim se vrši ovo povećanje broja građana u Nišu je stvarno alarmantan. Da vi imate od 15. januara do 31. januara 2007 novih prebivališta. Ako uzmemo Republički zavod za statistiku i njegove podatke s popisa koji je objavio u biltenu oktobra meseca 2023. Vidjet ćete da je broj članova domaćinstva u Nišu, baš za grad Niš, 2,53. Zaokružit ćemo ga na 3. Neka bude 2000 podeljeno sa 3. Znači, mi dobijamo nekih, ili 2700 za 2 meseca sa 3, mi dobijamo 900 domaćinstava novih. Sve u svemu, da u tu cifru uzmemo i novorođene bebe, i odnos, naravno, po Republičkog fonda, ovog Zavoda za statistiku, gde je na jednog rođenog 1,8 preminuo, sve se to potire, čak smo mi u deficitu sa brojem građana. Veoma je veliko znak pitanja ovaj broj i ovaj način prijave. Ono što je koleginica iz SSP-a, Jelena Milošević, napomenula takođe, da za tih 2015 dana, ako uzmete tu, imate nekih 10-11 dana radnih, kada je moglo da se menja prebivalište. Njima je trebalo 6 minuta i 42-43 sekunde da jedno prebivalište promeni. To je zaista velika cifra. To je 1% svih upisanih birača u Nišu za 15 dana. Šta možemo da očekujemo onda do izbora? Tako je. Pošto su krenule licitacije kada izbori mogu biti održani, neki očekuju da će to biti u toku letnjih odmora, neki očekuju da će biti to početkom septembra. Šta mislite vi kada će najrealnije biti raspisani izbori i da li će biti istog dana kao i ostalim gradovima? Pa opozicija je bila na pregovorima juče sa predsjednicom Skupštine. Prvi zahtev je bilo sređivanje biračkih spiskova, drugi oslobađanje medija i treći da istog dana budu raspisani svi izbori. Oko prva dva zahteva se oni nisu nešto
mnogo bunili, ali ovaj treći je problematičan i pozivaju se na nezakonitost i nemoralnost i skraćivanje mandata ili produžetak mandata, što zaista nema veze, da se razumemo. Jedan od načina da se spreči izborna krađa je taj da izbori budu istog dana. Opozicija u Nišu je takođe to tražila. Tražila je da gradonačelnica da ostavku da bi se ti izbori mogli održati 2. juna. Ona to nije uradila. Mi očekujemo, nadamo se tome da će biti donet neki propis, neki ukaz, neki leks koji bi omogućio da to bude istog dana. Pomenuli ste malo pre i to bi otprilike bio neki kraj emisije. Pomenuli ste malo pre da ne može samo negativnim stvarima da se vodi kampanja. Pomenuli ste da mora nešto da bude drugačije. Pretpostavljam da ste tu mislili na vaš program i ono šta planirate ukoliko Niš i postane to opoziciono ostrvo, kako je to gradonačelnica nazvala. Kakav je program stranke Srce i kako izgleda uopšte rad u koaliciji trenutno tokom ovih izbora? Zapravo predizbornih kampanja. Što se tiče programa stranke, Stranka Srbije centar ima zaista dobar program. Što se tiče socijalne politike, što se tiče zdravstvene politike, mi imamo srčanu knjigu koju je dr. Delić napisao i gde je razradio u stvari mogućnosti reforme u zdravstvu. Što se tiče socijalne jednakosti, pravde, svih stvari, znači postoji program i postoji na sajtu. Što se tiče našeg lokalnog programa, pa nama je na prvom mestu, znači prvo treba osvojiti te izbore. U onom delu koji mi budemo sprovodili, trudit ćemo se da tu budemo dobri. A šta to znači? To znači da se radi po zakonu, po propisima, da se revidiraju svi ugovori, da se omogući roditeljima, jer moja deca su imala besplatne udžbenike kada su krenula u prvi razred osnovne škole od 1. do 4. razreda. To je bilo za vreme one prošle vlasti, moram da napomenem, znači do 2012. godine, da se omogući, znači, besplatni vrtići, da se omogući besplatni udžbenici osnovcima, što nije neodrživo, i naravno da se vodi domaćinska politika u gradu, što znači domaćinsko staranje o budžetu, o proverenim i kontrolisanim javnim nabavkama. Naravno, tu ulazi i veća mogućnost asfaltiranja, rekonstrukcija vodovodnih mreža i ulica i sve ostalo što ide po redu. Hvala vam na ovih 15-ak minuta. Bila je ovo Vesna Stojanović iz stranke Srbija centar. Moje ime je Nikola Đukić i hvala što nas pratite.